Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo diferencijalnu jednačinu. Do kraja lekcije ćemo rešiti ovu diferencijalnu jednačinu na dva načina. Prvi način će biti standardni, rešavat ćemo kao linearnu diferencijalnu jednačinu prvog reda i postupak će biti nešto duži, a drugi način ćemo rešavati pomoću trika i bit će dosta kraći. Ajmo da uradimo prvi način. Ideja kod prvog načina je da se oslobodimo ovog 1 plus kosinus x, nego samo da nam ostane y prim. Dakle, delimo celu jednačinu sa 1 plus kosinus x. Dakle, imat ćemo ako 1 plus kosinus x puta y prim, dakle, delimo ga sa 1 plus kosinus x, zatim i ovaj drugi član minus sinus x puta y delimo sa 1 plus kosinus x i na kraju 2x delimo sa 1 plus kosinus x. Ovo se skrati i imamo y prim minus sinus x kroz 1 plus kosinus x puta y jednako 2x kroz 1 plus kosinus x. Dobili smo linearnu diferencijalnu jednačinu prvog reda. Potrebno je da nađemo koliki je koeficijent p od x. Koeficijent p od x je ovaj koeficijent uz y. Uzimamo i ovaj znak, dakle bit će minus sinus x kroz 1 plus kosinus x. I imat ćemo da je q od x jednako 2 od x 1 plus kosinus x, dakle to je ovo što se nalazi sa desne strane. Sad želimo da rešimo ovaj zadatak, koristit ćemo ovu formulu za rešavanje linearne diferencijalne jednačine prvog reda. Drugim rečima, vidite u formuli da se svuda traži ovaj neki integral od p od x d od x i ovde, tako da ću ja sa strane, znači da bi nam bilo mnogo lakše da uradimo ovaj zadatak, dakle naći ću ovde sa strane koliko integral od p od x dx, dakle to će biti jednako integralu od minus sinus x kroz 1 plus kosinus x dx. Ovaj integral ćemo rešiti tako što ćemo uvesti smenu da je 1 plus kosinus x jednako t, pa to kad izdiferenciramo dobit ćemo da je minus sinus x dx jednako dt. To je dalje jednako integralu. Umjesto ovog minus sinus x dx pisat ćemo dt, a umjesto ovog 1 plus kosinus x pisat ćemo t. Integral od dt kroz t je ln od t, ili ln apsolutna vrednost t, ali dobro, nećemo sad pisati, znači to je dalje jednako ln od 1 plus kosinus x. Dakle, dobili smo da je ovaj integral jednako ln od 1 plus kosinus x. I to sad ubacimo ovde, znači imat ćemo da y jednako e na minus, dobili smo da je ovaj integral ln od 1 plus kosinus x puta c plus, ovde c konstanta, q od x je 2x kroz 1 plus kosinus x puta e na, ovaj integral smo dobili da je ln od 1 plus kosinus x, zatvorimo zagradu, pa dx. Dakle, to je dalje jednako. Ovde možemo ovaj minus da ovako prebacimo i dobit ćemo da je to e na ln od 1 plus kosinus x, pa sve to na, aj možemo ako napišu, pa sve to na minus prvi, puta c plus integral od 2x 1 plus kosinus x puta ovde e i ln se skrate i ostane nam 1 plus kosinus x. Možemo u obliku razlomka da ga napišemo kao 1 plus kosinus x kroz 1 pa dx. To je dalje jednako, ovo se pokrati i ostane nam 1 plus kosinus x na minus prvi, a 1 plus kosinus x na minus prvi je zapravo 1 plus kosinus x puta c plus integral od ovo i ovo može se skrati i zapravo nam ostaje samo integral od 2x dx. To je dalje jednako 1 kroz 1 plus kosinus x puta c plus dvojka, može se izbaci ispred integrala, pa bi ostao samo integral od x dx, a integral od x dx je x na kvadrat pola. Skratimo dvojku i dvojku i dobijamo da je to jednako 1 kroz 1 plus kosinus x puta x na kvadrat plus c, ili to može se napiše kao x na kvadrat plus c kroz 1 plus kosinus x.
To je bio prvi način kako smo mogli da rešimo ovaj integral. Drugi način je da malo bacimo pogled ovde. Možemo da primetimo da ako nađemo izvod od ovoga, od 1 plus cosinus x, da se zapravo dobije ovo minus sinus x. Također imamo ovde ovo y, ako nađem izvod od y, dobit će se y prim. Znači, bukvalno, ovde imam situaciju da ova dva sabirka zapravo predstavljaju nešto, neki proizvod iz koga smo vadili izvod i dobili to. I, znači, i kao da smo imali proizvod 1 plus cosinus x, pa puta y, pa iz toga da smo vadili izvod, odnosno kao to da smo diferencirali, jer imali smo ovaj puta izvod ovog plus izvod ovog je minus sinus x i puta ovaj drugi, odnosno puta y. I znači to treba da bude jednako pojednačeni 2x. I onda integralimo i dobit ćemo da je 1 plus cosinus x puta y jednako integralu od 2x dx. Ova dvojka može se izbaci ispred, znači samo tražimo integral od x dx, znači 1 plus cosinus x puta y će biti jednako 2 puta integral od x dx je x na kvadrat pola plus c. Skratimo ovu dvojku i dvojku i dobijamo da je 1 plus cosinus x puta y jednako x na kvadrat plus c. Podelimo celu jednačinu sa 1 plus cosinus x i stvarno dobijemo da y jednako x na kvadrat plus c kroz 1 plus cosinus x, dakle dobijemo isto rešenje. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.